Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije sa Anom u 13. Čuli ste najvažnije vesti. Što se sadržaja današnje emisije tiče, naša ekipa je malo bila po što srednjim, što osnovnim školama u Nišu. Znate već da je preporukom ministarstva doneta odluka da je na školama zapravo da odluče kako će se i na koji način poštovati epidemiološke mere. Maske više nisu obavezne. Sada je na nastavnom kadru, na učenicima, zapravo pre svega na učenicima, što možda niste znali, da sami odluče hoće li ili neće nositi maske na času. To isto je i sa profesorima, sa nastavnicima. Koliko je dobro davati toliko slobode u nekim odlukama, a koliko ne, i naša ekipa je probala da negde čuje, kažem, i od direktora osnovnih i srednjih škola, gde se završava sloboda, gde počinju prava i obaveze. To je jedan ovako vrlo rastegljiv pojam, ali recimo eto, da smo se bavili tom temom konkretno na primjeru poštovanja epidemioloških mera ili novih epidemioloških mera, ali to može da bude jedan ovako odličan uvod u centralnu temu današnje emisije, a to su negde promene ponašanja, promene načina odrastanja naše dece i na to kako se to zapravo odražava na njihov razvoj, na odnose u porodici, na odnose među vršnjacima. Koliko su današnji klinci sa svim slobodama koje imaju srećni ili manje srećni od nas koji smo odrastali pod nekim ipak ovako dosta strožim pravilima i da li to negde u nekoj situaciji i u kojim situacijama zapravo može da dovede do neke, pa da ne upotrebim mnogo, možda prejaku reč, ali patologije u ponašanju. O svemu tome govorimo sa našom današnjom gošćom, gošća televizije Belemi, Sanja Sretić iz Centra za socijalni rad Sveti Sava. Dobar dan, Sanja. Dobrodošli. Dobar dan, Ana. Dobar dan u moje lično ime i u ime svih mojih kolega iz Centra za socijalni rad. S obzirom da ste vi pedagogi, da je negde pedagogija to vaše primarno opredeljenje, kada govorimo o pravima i slobodama, nekako čini se da u vremenu današnjem smo malo pobrkali pojmove. I da je negde sloboda i prava su preuzeli primat nad onim što bi nužno trebalo da prati slobodu i prava, to su obaveze. Tako je, to i nekako ide jedno sa drugim. Dakle, svako pravo sobom povlači nekakvu obavezu na svakom uzrastu, kako nas odraslih, tako i dece o kojima se mi neposredno staramo. Mi ispred Centra za socijalni rad, konkretno ispred Službe za zaštitu dece i mladih, kome je u ustanovi koje je zapravo i država poverila da zastupa prava i interese dece u raznim postupcima, svakodnevno razgovaramo sa njima o svim problemima sa kojima se oni susreću i moram da kažem da zapravo postoji veliki raskorak između onoga što se zove njihovo pravo i onoga što zapravo jeste njihova obaveza. Razlozi tome su brojni. Ako posmatrate na jednom strukturalnom nivou porodicu kao porodični sistem, porodicu kao celinu, ona je zapravo opterećena velikim izazovima, pre svega društvenim, jer ta strukturalna neizvesnost, nesigurnost društvena u naravno ovom tranzicionom periodu svakako se reflektuje na porodicu kao sistem, sa jedne strane. Sa druge strane imate društvene mreže kao civilizacijsku tekovinu. Mi kao roditelji na to deci ne možemo da zabranimo, ali se nameće pitanje do kog nivoa i do koje mere deca mogu da koriste društvene mreže i gde je zapravo njihovo ograničenje, gde je zapravo njihova granica. Ne samo u korišćenju društvenih mreža. U svim ostalim sferama života se otvara pitanje, naročito u periodu adolescencije. To je nekako pokazalo se nama iz prakse izuzetno kritičan period, kako za roditelje, tako i za same adolescente. Jer svi razvojni zadaci koje prate svaku fazu životnog ciklusa porodice sa malim detetom, sa predškolskim, školskim, se akumuliraju u ovu razvojnu fazu adolescencije koja je svima nama dobro poznato, zapravo faza bunta, nekakvog otpora, izbjegavanja pravila, probijanja postavljenih granica.
I u čitavom ovom svetu koje je dodatno podržano problemom korone i pandemije se nameće pitanje šta je moja obaveza i odgovornost roditelja, a šta je pravo obaveza i odgovornost nekoga o kome se mi brinemo i staramo svakodnevno, a to su naša deca. Da li se čini se u čitavoj toj situaciji i roditelji su vrlo zbunjeni, da roditelji negde možda ne umeju, ne mogu, nisu u mogućnosti da postave granice, ne znaju kako da se postave, jer društvo, mi smo negde vrlo naglo skliznuli iz jednog potpuno drugačijeg društvenog okruženja gde su se poštovali autoriteti, govorimo o vremenu u kome smo mi odrastali, u odnosu na vreme u kome odrastaju naša deca. Nije samo tehnologija napredovala. Tehnologija je zaista neuporediva iz vremena našeg detinjstva i njihovog, pa iz vašeg i mog detinjstva, kamoli iz detinjstva naše dece. Ali su se društvene okolnosti promenile. Promenilo se prosto način gledanja, promenili su se autoriteti i čini se da su zbunjeni roditelji nego deca. Da roditelji prosto ne znaju kako da postave granice, kako da detetu dozvole slobodu, a da ta sloboda ne bude zloupotrebljena i da se dete poziva isključivo na slobodu i prava, a da ne postoje nikakve obaveze. Tako je, to generalno i jeste problem većine roditelja sa kojima mi dolazimo u kontakt po raznim osnovama, jer činjenica je da deca imaju svakako potrebu, to je njihov posao da probijaju ta pravila i da, odnosno da ne poštuju pravila i da probijaju postavljene granice. Te granice, koliko će se poštovati, zavisi pre svega od roditeljske doslednosti i zavisi od jedinstvenog vaspitnog delovanja nas kao roditelja. Moram da se složim sa vama da roditelji danas i jesu u problemu, jer se sistem vaspitanja i poštovanja autoriteta razlikovao pre nekog vremena i sada. I u tom smislu mi svakako roditeljima savjetujemo da te granice koje postavljaju detetu budu posledica njihovog pregovaranja. Dakle, naročito, opet moram da se vratim na taj period adolescencije, na predadolescentni period, iz kog razloga? Zato što se tu počinju da se javljaju brojni problemi koji se reflektuju pre svega u školskom okruženju. Kroz nepohađanje nastave, kroz nizak školski uspeh, kroz uloženje u sukobe, interpersonalne sukobe i konflikte sa vršnjacima. Što direktno, što indirektno, odnosno putem mreža i Vibera, Facebooka, TikToka, ali je jako važno i da pratimo kojim to sadržajima su naša deca izložena. Ali koliko su roditelji u stanju da prate? Prosto, deca rastu u ovom vremenu. Oni bukvalno od trenutka kada postanu svesni sebi i svoje okoline imaju nešto od tih sprava u rukama. Tako je. Mali gledaju crtane filmove, vrlo rano se kreće u taj virtuelni svet, u te društvene mreže gde je sve bajno i sjajno i slikovito, a ume da bude jako strašno. Tu već govorimo o onom virtuelnom nasilju. Deca, čini se, sve manje poseduju empatiju jer ih globalno društvo uči da sve može da završi na društvenim mrežama. I nasilje, i smevanje, i kada vas jednom zakače na neku od tih društvenih mreža, više se taj snimak ne može da izbriše. Svako može da vidi nečiju sramotu ili ono što oni smatraju sramotom, svako će, dobar deo dece će poželiti da se istakne na taj način što će verbalno ili fizički zlostavljati svoje vršnjake, pa sve će neko drugi snimi mobilnim telefonom i sve se tu upada u jedan začarani krug. Jedan lavirint, što bi mi rekli. A roditelji vrlo često nisu dovoljno tehnološki ili tehnički pismeni da isprate sva ta dešavanja na internetu. Dete, s druge strane, ukoliko ne postoji poverenje, vrlo retko se poverava roditeljima, ukoliko ne postoji takav odnos u porodici, vrlo retko se poverava roditeljima, što zbog sramote, što zbog možda straha od reakcije. I dolazi do toga da mi, bez obzira što imamo gomilu prepametne dece, dece koje umeju da koriste raznorazne tehnologije, dolazimo do situacije da imamo jako veliki broj nesigurne, nesrećne dece, dece koje su sklona samopovređivanju,
i nažalost u poslednje vreme, poslednjih godina, sve češći oni krajnji ishodi suicida. Prosto je neverovatno da dete od 17, 16, 15 godina nema osobu sa kojom može da popriča, već se odluči na tako drastičan čin. Tako je to. Mislim, smo svedoci danas da je takvih pojava sve više. Ono što zapravo mi u razgovorima sa roditeljima i sa njihovom decom savjetujemo, to je da njihova komunikacija bude jasna, otvorena i direktna. Prosto to je nekako najfunkcionalniji mogući interpersonalni odnos koji treba da postoji među članovima jedne porodice. Činjenice da su roditelji u veoma velikom problemu, sa jedne strane strukturalna neizvesnost i nesigurnost produkuje kod njih i potrebu da svoje članove porodice materijalno obezbede, produkuje kod njih nedostatak, veliku anksioznost, ali nedostatak vremena da se svojoj deci posvete na pravi način. Ako ništa drugačije, ono na način kako su oni naučili od svojih roditelja, obzirom da je sada rad u kompanijama, po smenama i da se prosto roditelji i deca susretnu na hodniku i na vratima, ulaznim vratima zgrade, odnosno stana. I sa druge strane imate problem te možda neosposobljenosti roditelja u smislu da isprate svoju decu u tim kretanjima, u tom korišćenju tih društvenih mreža, u pružanju jedne sigurnosti i stabilnosti koja zapravo jeste jedna od bazičnih kompetencija roditelja koje mi u Centru za socijalni rad procenjujemo. Koliko i do koje mere roditelj treba da podrži dete u smislu one rečenice, opet svi mi govorimo iz ugla, iz vizure našeg odrastanja i našeg prosto onoga što smo mi naučili ili smo naučeni, ali ako se kaže ja sam uz tebe šta god da uradiš, je li to dobro ili loše? Ili može da bude i jedno i drugo? Koliko je važno da dete zna da ima podršku roditelja, ja sam za tebe, šta god da odlučiš, šta god da uradiš, da znaš da uvek i u svakoj situaciji možeš i moraš da se obratiš meni jer ću ja uvek da budem na tvojoj strani. Je li to dobra rečenica, rečenica koja će detetu dati sigurnost da bez obzira na sve, mama i tata će uvek biti tu za njega? Ili može da bude i ona druga krajnost, pa šta ja, šta god da sam uradio, moji će da stanu, ja ću da imam zaštitu. To je svakako dobra rečenica, sa jednim velikim ali. Dakle, mi kao roditelji svakako stojimo za svoje dece i za svakog njihovog postupka. Ali sa jednim velikim ali, zato što naša deca moraju da nauče, odnosno, to je naša obaveza kao roditelji da ih naučimo tom veštinom preuzimanja odgovornosti za sebe i preuzimanja odgovornosti za svoje postupke. Dakle, ja sam tu za tebe, ali svako delo ima svoju posledicu. Tako je. I sa jasnim očekivanjem od njih koje su posledice tih njihovih postupaka, kako za one pozitivne, tako i za one negativne. Čini nam se da danas roditeljima nedostaje ta mogućnost da svoju decu osposobe, da ih nauče zapravo da preuzimaju odgovornost za svoje postupke. I da prosto bivaju svesna posledica tih postupaka, kažem, kako onih pozitivnih, tako i onih negativnih. Dakle, u nauci pozitivno i negativno potkrepljenje, dakle, za pozitivne i dobre postupke snosimo pozitivne posledice, bivamo nagrađivani za to, a za one negativne zna se, mislim, prosto koje su, da kažem, sankcije roditelja kako bi prevenirali da se takav događaj, incidentna situacija ponovi. Ono što nekako mlade, čini mi se, gura često u ta nepoželjna ponašanja, u incidentne situacije, ta svest da društvo neće odreagovati na pravi način u odnosu na učinjeni negativan postupak, da li u pitanju krađa, da li u pitanju vršničko nasilje ili neki treći ovaj problem. Ili najbenignija stvar, nepoštovanje autoriteta poput roditelja. Tako je, mislim da njima to uliva nekakvu sigurnost da se apsolutno ništa neće desiti, naročito u situacijama kada imamo decu koje su ispod 14 godina, jer su ona krivično neodgovorna, dakle protiv njih se nikakav postupak ne može pokrenuti pred institucijama, sem naravno savjetodavnog rada u okviru Centra za socijalni rad i same škole. I prosto ta sama svest da njima niko ne može ništa, ih prosto daje nekakvu slobodu i nekakvu sigurnost da se oni mogu ponašati na način na koji žele. I sa druge strane, prosto roditelji usled brojnih
spoticanja, da kažem, na koja nailaze u svakodnevnom funkcionisanju, možda ne uspiju da u aktuelnom trenutku odgovore na adekvatan način u odnosu na situaciju koja se desila. I prosto, mislim, to je svakako dovoljno da se nekakav nepoželjni događaj, da se detetovo ponašanje u određenoj situaciji pokaže neadekvatnim, prosto ponavlja iz situacije u situaciju, a iskustvo i praksa nam pokazuje da je ta situacija u narednom periodu, odnosno detetovo ponašanje, samo intenzivnije i, da kažem, lošije. Da, kako... Jer mu se nije stalo na put s početka. Kako u tim ekstremnim situacijama, tako i u ovom drugom ekstremu. Ja sam malo prepomenula, bez obzira na sve to što ih možda korišćenje društvenih mreža, taj život virtuelni čini moćnim, pa su negde vrlo sposobni za neke takve stvari, opet kažem, nove tehnologije, oni se tu odlično snalaze, svi smo mi produkt svog vremena. Nekako, izvinite, čini nam se da se deca nekako rađaju sa tom sposobnošću da koriste. Jer smo svi produkt svog vremena u kome rastemo, u kome stasavamo. Ali s druge strane, postoji ono što se nije promenilo, što se nikada, čini se, neće promeniti, to je upravo ovo što ste pomenuli. Period puberteta, adolescencije, traženja sebe, pronalaženja svog mesta u društvu na ovaj ili na onaj način. Oni koji to ne uspeju, i to nije novo, jednostavno, znaju da se povuku u sebe i znaju da odreaguju jako loše po sebe. Pomenuli smo malo pre samopovređivanje kao jedan od načina sa kojim se mladi ljudi nose sa svim negativnim stvarima oko sebe i u sebi, a nemaju sa kim da podele. I kao kažem, najstrašnija stvar i neretko, nažalost, krajnji ishod suicid. Kako decu da naučimo, a to je opet pitanje otvorenosti i komunikacije. Tako, opet je to pitanje otvorene, jasne i direktne komunikacije, zapravo jasnih očekivanja nas kao roditelja u odnosu na njih kao našu decu. Čini nam se nekako da je nakon stišavanja ove situacije sa pandemijom zapravo došlo do povećanog broja tinejdžera koji su skloni ka samopovređivanju, počevši od sečenja žiletom, preko pokušaja, što i sami kažete, suicidima. To su sve zapravo situacije koje govore o nezadovoljenim potrebama, o nekakvom nezadovoljstvu koje se kumulira, ali je posledica na više nivoa, što individualno, što porodično, što vršnjački. Čini nam se da je ova situacija sa pandemijom samo dodatno apostrofirala sve one probleme koji su postajali i ranije, a koji su, da kažem, koji nisu adekvatno i sistemski, sistemski rešavani. Konkretno, problem sa samopovređivanjem se možda manifestovao na ranijem uzrastu, ali u drugačijem obliku, kroz neposlušnost, kroz nizak školski uspeh, kroz neizvršavanje svojih školskih obaveza, ali je pod uticajem izolovanosti, pod uticajem nepostojanja jednog strukturisanog odnosa prema njima kao mladima od strane društva, od strane pre svega škole, jer vi kad adolescentu date preveliku slobodu, onda prosto on sa tom slobodom funkcioniše na način na koji mu zapravo njegove godine to dozvoljavaju na osnovu onog nivoa iskustva koje on ima. Dakle, jedna atmosfera široke slobode gde prosto pred njim se ne postavljaju nikakvi zahtevi i nikakva očekivanja. I u tom smislu je, čini mi se, sva ta situacija izolacije i nestrukturisanog režima dana prosto dovela do toga da se oni prosto dozvole sebi, izraziću se, takav luksuz da pribegavaju takvom aktu jednom. Ali naravno, opet moram da kažem da to ne potiče samo iz vršnjačke grupe i iz ličnog nezadovoljstva, već tu naravno ima i faktor koji se zove porodične okolnosti, porodične prilike u kojima deca žive, na adolescentnom, predadolescentnom uzrastu ili ranom školskom uzrastu. Šta je sa porodičnim nasiljem? Porodično nasilje je dugi niz godina veoma aktuelna tema. To je svakako i danas. U ovom periodu pre pandemije Centar za socijalni rad je naravno u saradnji sa tužilaštvom i policijskom upravom Niš beležilo veliki broj prijava. Ta situacija je i danas. Prosto se ništa nije promenilo.
Možda je manji broj prijava bilo u periodu izolacije, kada prosto u jednoj kriznoj situaciji se ljudi okupe i naravno bave se egzistencijom, jer je prosto pandemija izazvala veliki strah, jel, za generalno za život. Možda u tom periodu bilo manje prijava, ali sada na aktuelno, na ovom nivou, mi u Centru za socijalni rad svakodnevno dobijamo po više desetine prijava. Svakodnevno. Više desetine prijava za nasilje u porodici. Naš zadatak stručnih radnika Centra za socijalni rad je upravo da proceni koji oblik nasilja dominira u konkretnom porodičnom sistemu, da procenimo njegov intenzitet, koji oblik nasilja dominira i stepen ugroženosti žrtve i zapravo stepen rizika. Dakle, koji je rizik da će se zapravo nasilje ponoviti i u buduće, u odnosu naravno na procenu u konkretnom predmetu se prosto planiraju koraci u saradnji naravno sa tužilaštvom i pravosudnim organima kako se takve situacije ne bi ponavljale. Ali opet se nekako svede, ako naravno izuzemo te ekstremne situacije kao što je nasilje u porodici, opet se sve svede na to kako će se roditelj snaći u ulozi roditelja. Prosto, rođenjem deteta niko vam ne da uputstvo za upotrebu. Tako je. A pogotovo što se okolnosti menjaju. Svet se za poslednjih 20-30 godina jako promenio. Čini se više nego ikada ranije. Negde obezbediti materijalna sredstva za porodicu, obezbediti detetu sve ono što mu je neophodno za rast, razvoj, školovanje, pronaći vreme za njega kao ličnost, pokušati da ga usmeriš na neke prave vrednosti, a prave vrednosti se menjaju zavisno od društvenih okolnosti. Prave vrednosti u vreme naše nisu očigledno iste vrednosti. Tako je, društvo je to koje... Društvo ne doživljava tako. I čini mi se da roditelji u najvećoj meri sve je palo na njih. Ranije nekako sistemski to bilo rešavano na nivou društva. Znalo se, znači škola, nastavnici, profesori, pre svega učitelji, vaspitači, pa roditelji, pa svi su nekako bili na istoj strani. A sada nekako imamo roditelje koji znaju da pod, eto, možda okriljem ili pod izgovorom podrške svom detetu znaju vrlo često da odreaguju tako što će narušiti autoritet nastavnika, pa stati na stranu deteta bez toga da se ispita šta je situacija. Da u nekih ranijih godina je bilo nezamislivo da roditelj ode kod profesora i da se svađa sa njim zato što taj profesor navodno mrzi njegovo dete. Sada su to već vrlo učestale situacije i jednostavno treba zaista naći neki balans. Kako održati porodicu, kako održati finansijsku egzistenciju, sigurnost, koliku toliku, kako se baviti detetom na pravi način, a opet kažemo, uputstva za upotrebu nigde. Koliko su ljudi, naši ljudi spremni da se u takvim situacijama obrate stručnim licima za pomoć? Eto, pre svega mislim, možda i na Centar za socijalni rad, na vašu službu. I da li vam se obraćaju s tim? Samoinicijativno, moram da priznam, ne baš u tolikoj meri, ukoliko to nije po obaveštenju neke od institucija, da li škole, da li tužilaštva, policije. Više je to, da kažem, na jednom Centar za socijalni rad je u poziciji aktuelno da postupa pre svega na interventnom jednom nivou. Kada se desi kriza i kada se desi slom iz naravno raznih razloga i problema, kažem, konkretnih sa kojima se porodice suočava. U pravu ste da danas su porodice, zaista roditelji pre svega, u velikim izazovima. Kako će oni naravno na to odgovoriti, zavisi pre svega od njihovih individualnih snaga, od njihove spremnosti da se nose sa problemima i u krajnjem od njihove spremnosti i odgovornosti da se angažuju da se određeni problem reši samostalno ili naravno s pomoći podršku stručnih lica Centra za socijalni rad, savjetovališta za brak i porodicu u okviru centra ili naravno nekog savjetovališta na individualnom nivou. Tako su nam društvene mreže donele jedan lažni svet, jedan lažni sjaj i jednu potrebu da budemo deo tog lažnog sveta, posebno kada su mladi ljudi u pitanju. Ako se ne
Instagramu ili na nekoj drugoj mreži stalno potencira neki lep život, neki bogat život. Neki mnogo lepi ljudi, jer sada to postoje silni tamo filteri gde svi mogu da budu manekeni, ali nameće se jedan ideal savršenosti. Mladi ljudi u pubertetu, u adolescenciji shvataju da tamo u tom virtualnom svetu svako može da bude savršen, pa i oni sami. Međutim, u realnom životu to savršenstvo ne postoji, ali oni uglavnom to posmatraju kroz sopstvenu vizuru. Dakle, ja nisam savršen, znači ja nisam dobar. Nisam dovoljno dobar. Kako to negde objasniti da virtualni svet u kome oni realno žive nije stvarni svet i da u stvarnom svetu ne postoji takav ideal kao u virtualnom svetu i da nije do deteta i da nije sramota to što nisi idealan, jer niko nije. Tako je. To je svakako još jedan u nizu zadataka koje se pred roditelje svakako postavlja. Kako će i na koji način roditelji pomoći svom detetu da zapravo razgraniči šta je realno, šta virtualno, moram da priznam da zavisi svakako i od individualnih shvatanja samih roditelja i pre svega od sistema vrednosti i merila kojima se i sami roditelji rukovode. Jer da bi prosto gajili i formirali generacije sa društveno poželjnim obrascima i modelima ponašanja, pre svega sami roditelji moraju da posjeduju takve obrasce i modele. Dakle, ukoliko su roditelji prepoznali, ukoliko i sami uvide da ta dva, virtuelno i realno, nemaju znak jednakosti, prosto će otvorenom komunikacijom, svakodnevnim radom sa svojim detetom, praćenjem njegovim kroz komunikaciju, kroz društvene mreže, kroz navođenje primjera, kroz simulaciju nekakvih događaja, kroz, sada makar, mislim, postoje razni sadržaji koji naravno govore u prilog tome, im pomoći zapravo da shvate razliku između onoga što je realno i onoga što je virtualno, odnosno onoga što je društveno poželjno i prihvatljivo i onoga što nije. I u krajnjem da im na time omoguće da oni sazrevaju u jedne ličnosti sa čvrstim, utemeljenim stavovima i vrednostima. Još jedna stvar, čini mi se, koju bih voljela da pomenemo, to je da negde roditelji želje da ostanu autoriteti svoje deci, pokazuju sebe i prikazuju sebe vrlo često u nerealnom svetlu, pa vrlo retko priznaju da greše, pa ja sam ti roditelj, ja sam u pravu, znači ono što ja kažem to je tako zato što sam ja roditelj. Koliko je poželjno negde reći detetu, jesam ti ja roditelj, ja sam čovjek, da, ja sam pogrešio, evo reći ću ti gde sam pogrešio, ne mora da bude to samo u odnosu dete-roditelj, već prosto kroz neke životne situacije. Vidi, niko nije savršen, ja nisam, pogrešio sam, ja sam iz toga naučio ili nisam naučio, evo reći ću tebi, ta vrsta odnosa, koliko je važna za dete? Jako je važna. Taj način komunikacije koji vi pominjete spada u ono što mi profesionalno i stručno zovemo demokratski vaspitni stil. Dakle, za razliku od autoritarnog vaspitnog stila koji je postajao ranije, pod čijim okriljem smo i sami mi vaspitavani, da, ja sam autoritet i bit ću onako kako ja kažem, su zapravo rigidni stilovi i rigidne porodične strukture iz kojih deca, a kasnije naravno i kao mladi ljudi, pokušavaju da se otrgnu i da se prosto opiru tome. Jer svi smo, naravno, živi ljudi, pravimo greške, iz tih grešaka učimo. I jako je važno da svojoj deci dajemo slobodu da prave greške, ali i da s tih grešaka izvuku nekakvu pouku i nekakvu lekciju. I da im pružimo zapravo podršku u tom njihovom učenju, u tom savladavanju životnih problema. Jer su oni na jednom uzrastu manji, ali kako naravno vreme bude prolazilo, tako će svakako oni biti sve veći i komplikovaniji. Je li to može da doprinese jačanju poverenja u relaciji odnos dete, odnos dete-roditelj? Kada dete shvati, u redu, ni moj roditelj nije bezgrešan. Znači, nije da je on uvek u pravu i nije da on nikad ne greši. Samim tim ja imam pravo na grešku i mogu da pitam, jer i on nije bezgrešan pa će me razumeti bolje nego ako kažete ti. Tako je, taj demokratski vaspitni stil zaista stvara jednu slobodu i detetu i roditelju, ali sa jasnim i definisanim pravilima i sa jasnim granicama. Da se opet ne ode. Tako je, sa jasnim očekivanjima u odnosu na ono što je zapravo dogovoreno.
Tako da svaki pokušaj, ta rigidnost i ta krutost zapravo stvara detetu jedan nivo anksioznosti, da on mora da bude savršen, da sve mora da bude onako kako roditelj od njega očekuje. Uz naravno nemanje, da kažem, svesti da je prosto i taj neko bio dete i da je pravio dakle, takve ili njima slične greške i da prosto date detetu slobodu da ono iskusi, da doživi negativno iskustvo i da nauči kako da iz njega izađe. Jer prosto mi kao roditelji moramo da osposobimo svoju decu da oni iskuse i pozitivne i negativne iskustva i da u tom smislu jasno definišu svoja pravila i da, ono, da definišu pravila i da definišu ovaj prosto svoju odgovornost, pravila kojima će se rukovoditi i naravno odgovornost koja će iz toga proisteći. Hvala vam veliko što ste bili gost televizije Vela Mi. Bila ovo Sanja Sretić, pedagog iz Centra za socijalni rad. Slede reklame, nakon toga evo, opet se bavimo malo pravima, slobodama i obavezama dece i to što je njima dato na odluku, hoće li u školama nositi maske ili ne i koliko će poštovati epidemiološka pravila. Najavljivak od početka emisije, dakle da je novom odlukom ministarstva zapravo deci stavljeno i dato za pravo da sami odlučuju hoće li ili neće nositi maske na časovima. Profesori takođe sami odlučuju, čuli smo negde da postoji ovaj, čak i onako poprilično oštre nesuglasice između dece i nastavnog osoblja, treba li ili ne treba da se nose maske na časovima, šta između časova, šta na odmorima, previše slobode, mislim, u jednom trenutku smo imali previše pravila, sada čini mi se imamo previše slobode pa se ne snalazimo ni u čemu što je previše doduše. Koleginica Branka Mihajlović je danas bila u par škola u Nišu, osnovnih, srednjih. Branka, dobar dan. Jel tako? Jel sam sve lepo rekla? Sve si lepo rekla, da. Imali smo, u stvari, od kako je počeo COVID, ti znaš da je situacija vrlo podeljena u javnosti između onih koji smatraju da je stvar opšte odgovornosti prema sebi i zdravlju drugih poštovati mere, nositi masku, ne zadržava se u zatvorenim prostorima sa previše ljudi, dok su drugi u većini slučajeva smatrali da je to možda glupost ili nepotrebno ograničavanje ljudskih sloboda ili kako god. To je sad situacija mala, u malom i u školama. Dešava se, ono što zapravo najviše smeta nastavnicima, profesorima, direktorima, jeste što je odluka doneta preko noći. Ukoliko se sećaš, ja mislim oko 15 sati da je bila sednica Republičkog kriznog štaba, nakon toga vlada je donela uredbu kojom je ukinula obavezu nošenja maske. To su naravno svi đaci čuli preko vesti, na internetu, pročitali kako god, došli sutra u školu sa stavom da to više nije neophodno. Veliki broj nastavnika, ja sam danas posetila školu Mode Lepote i osnovnu školu Bubenski heroji, u obe škole je imao situaciju da preleži COVID sa težim simptomima i njima ta situacija nije prijatna. Odnosno, nije im prijatno što nemaju nikakvu kontrolu nad situacijom i što ne mogu ni da zamole učenike da nose masku. Oni smatraju da vreme još uvek ne dozvoljava provetravanje prostorija, ne dozvoljava boravak ili bilo kakvu nastavu na nekom otvorenom. I smatraju da je maska i dalje negde neophodna za zaštitu, pa i ne samo od COVID-a, već u situaciji kada smo još uvek u tom nekom zimskom periodu, kada su aktuelne respiratorne infekcije. Sa druge strane, deca kao deca jedva su čekala da se ovo dogodi, da prosto im ne bude obaveza i teret nad glavom da se maske nose. Tako da veliki broj njih i u osnovnim i u srednjim školama bira da masku ne nosi. Osnovci kao osnovci, pogotovo onim mlađim razredima, i dalje se oslanjaju na preporuku nastavnika. Tako da ako njihovi učitelji zatraže, oni će maske staviti u učionicama, ali će ih skinuti na odmoru. I to je opet se vraćamo na onaj početak. To jeste bilo pravilo negde i do sada. Do sada je bilo pravilo da su đaci morali da nose maske do momenta dok ne sednu u klupu. Kad sednu u klupu, imaju pravo da je skinu, pa opet posle toga. Osim kada govore, moraju je ponovo da. Kada, da. I to je već pravilo samo po sebi bilo poprilično diskutabilno, a sad sa ovom, mislim, sad nećemo iznositi lične stavove, dobro.
htedoh da kažem, ali nećemo iznositi lične stavove. I ono je bilo diskutabilno. I pitanje je koliko je imalo svrhe i onakvo nošenje maski, dakle, selektivno. Kad govorite, morate staviti masku. Kad sedite u klupi, ne nosite masku. Na odmoru morate da nosite masku. Sve to dosta onako bilo iritantno, a i opet kažem, pitanje je koliko je bilo svrsishodno. Sada u ovoj situaciji... I postavlja se praktično isto pitanje. Ja ću te podsjetiti u situaciji kada su, dakle, kada je postojala mera obaveznog nošenja maski, jeste ona bila teret i nastavnicima i učenicima, s jedne strane, i roditeljima na sreće. Međutim, ipak mislim da su najveći teret podneli nastavnici, jer su oni morali da sede u tim učionicama sa maskama, morali su da se suoče sa svim nezadovoljstvima i roditelja i đaka i onih koji misle da maske treba nositi i onih koji misle da je potpuno nepotrebno i nebulozno u takvim uslovima i u takvim okolnostima. Tako da je s te strane gledajući možda njima sada najteže, jer oni sada od onoga što su morali da imaju pre par meseci imaju situaciju da nemaju nikakvu kontrolu. Veliki broj nastavnika, ja sad neću da... Ajde, iznosim podatke s obzirom na to da nisam razgovarala danas konkretno ni sa kim od njih, ali Unija prosvetnih radnika, to jest članovi Unije prosvetnih radnika i te kako imaju... Oni najavljuju štrajk. Najavljuju štrajk i jedan od razloga jesu ovakve situacije gde je negde status prosvetnog radnika na još jedan od mnogih načina koje oni smatraju nipodaštavan. Prvo, mi imamo izjave direktora škole Modi Lepote i direktorice osnovne škole Bubenski heroji. Čućemo šta oni misle o celoj ovoj situaciji, dakle, šta im najviše smeta, mada, eto, mi smo uglavnom i prepričale ovde tu čitavu priču, a u stvari, ajde da ih čujemo, da ne kažem više. Hvala ti, Branka. Hvala ti, detalje ćete vidjeti, naravno, u narednim informativnim emisijama, ali sada slušamo direktore, rekoh, ove dve škole, škola Modi Lepote i osnovna škola Bubenski heroji. Što se tiče škola, preporuke ministarstva znači da se što se tiče maske, korišćenje maske koriste od učenika do učenika. Znači svako od njih smatra da li treba ili ne treba da koristi. Tako da sve se svodi na preporukama, znači mi kao nastavnici ne možemo više da urgiramo da moraju svi da koriste maske. Tako da smo tu ograničeni što se toga tiče. Imamo i nastavnika koji su leželi koronu, koji su uplašeni. Tako da tu ima već neke distance između učenika i nastavnika, ali poštujemo mere vlade i ministarstva prosvete kao i kriznog štaba. Mislim da je tu trebalo da postoji neki prelazni period. Za sad dešavalo se, znači već prvog dana da dođe do sukoba između učenika i nastavnika. Nastavnici su tražili od učenika da koriste maske. Učenici su već dobili informaciju da je to samo preporuka, da ne moraju. Tako da sam imao prilike već u školi, znači da dođe do sukoba i to već polako vremenom se stabilizuje. Znači da ovo sve manje, vidim i samo u hodnicima, znači da sve manje učenika, ali sve manje nastavnika koristi, da su jedva čekali da dođe do ovakve neke preporuke. Zabrinjavajuće za škole i za, mislim, za opšte, i za vladu i za krizni štab je da se dešava, da se taj broj vidimo iz vremena u vremena, sve više povećava, ali nije to samo u Srbiji, znači u Nišu, nego uopšte u svetu, tako da je to došlo do naglog povećanja i mi podnosimo izveštaje svake srede, krizni štab za sreda četvrtkom, informacije dobijamo petkom, a podnosimo i informacije Institutu za javno zdravlje, znači Sekretarijatu za obrazovanje svakog petka, tako da pratimo, znači na lokalu se određuje. Kako je bila situacija? Najpre smo obavestili sve nastavnike i sami smo bili u dilemi kako dalje. Međutim, s obzirom da je to bilo u svim glasilima javnim i medijima, i naši učenici su saznali i počeli su da pitaju nastavnike i učitelje kako dalje. Ostali smo u formi preporuke da mogu da nose maske, a nastavnici uglavnom, u najvećem broju, nose maske. Učenici, kako ko. Međutim, ono što smatramo važnim u školi jeste da se i dalje održava higijena na visokom nivou i da se vetre prostorije. Jer ti isti naši učenici
I ako nose maske na času, oni su za vreme odmora blizu jedan drugome, bez maski i taj se kontakt normalno održava. Tako da možda i nije to što nose maske zaista presudno tokom časa. Očekujemo lepo vreme i smatramo da će otvoreni prozori i mogućnost cirkulacije vazduha da umanje mogućnost zaraze. Šta je još važno? Većina naših nastavnika i učitelja su prošli. Prebolili su ili onaj prethodni soj ili ovaj. Što znači da su i sami postali imuni. I nekako smo i razbili strah koji je u početku bio jak. Razbili smo strah od bolesti i valjda to i doprinosi i ovaj prestanak nošenja maski i sve to, baš taj gubitak straha i predvidivost budućnosti. A kakva je situacija kada je u pitanju organizacija nastave? Pretpostavljam da i dalje ste u kontaktu sa radnom grupom koja donosi odluku o tome na nedeljnom nivou. Kakvi su njihovi saveti i kakav je vaš bio izveštaj za poslednjih 7 dana? Mi imamo relativno mali broj dece koja su trenutno obolela, nastavnik je samo jednog nastavnika. Mi smo već sa prvom preporukom krenuli da radimo kabinetski, što znači menjamo učionice i to nam se učinilo takođe korisno. Već su i učenici prestali da žive u nekom strahu i da ih to blokira kad je disciplina u pitanju. Opustili su se i kad su u jednoj učionici, oni sebi daju pravo i mogućnost da tako prave nestašluke. Da bismo to izbegli, radimo kabinetski, a očekujemo preporuku, ali mislim da će ići sve ka još većem ublažavanju mera i da će u narednim narednom periodu da se potpuno normalno odvija nastava. Hvala, profesor. Vremenski uslovi, a i ovi svetski uslovi su negde doveli do toga da potreba za ogrevnim drvetom još uvijek ne mogu da kažem ne prestaje, nego da li ne prestaje za ovu sezonu, a počinju ljudi da se snedbevaju i za narednu, prosto zbog neizvesne situacije šta će biti sa gasom, sa naftom, sa ostalim energentima, koliko će struja poskupiti. Nekako ljudima, barem onima naravno koji imaju mogućnosti da se greju na drva, ipak kupovina drva u ovom periodu nekako bude najsigurnija investicija. Koleginica Vesna Milovanović se malo bavila ovom temom. Vesna, dobar dan. Dobar dan. Kakva je situacija? Imali ogrevnog drveta na prodaju, imali kupaca i koliko se kupuje? Pa, mudri ljudi kažu kupuj drva kada cveta trešnja. Znači tamo negde otprilike u maju. Međutim, dakle, suočavamo se sa situacijom kada, evo, već u martu, dakle, sredinom marta, ljudi se informišu i žele da kupe ogrev već za narednu zimu, jer se, naravno, plaše poskupljenja. Takođe, oni koji su potrošili, naravno, drva i ogrev, odužilo nam se malo ovo, da. Jeste, sada, zbog niskih temperatura, dokupljuju drva. Međutim, u Nišu, recimo, za razliku od drugih gradova, cena je za 500 dinara otprilike u proseku viša kada je u pitanju drvo. Dakle, u odnosu na ostale gradove ili u odnosu na... U odnosu na novembar. Na novembar. Na novembar, a u drugim gradovima, recimo poput Novog Sada ili Beograda, ta cena ide od 6.000 do 8.500 dinara. Dakle, u Nišu prosto džep žitelja ovog grada diktira cenu, ne dozvoljava da ona toliko poraste. Međutim, evo, prodavac s kojim smo danas razgovarali kaže da i pored toga što je cena relativno niža u odnosu na druge gradove, ljudi jedva izdvajaju i taj novac kako bi kupili drva za narednu zimu. U ponudi je uglavnom hrast i cer. Kažu da su u ovom delu Srbije
za razliku od Vojvođana koji se obično greju belim bagremom ili bukvom, ovde se više koristi hrastice, jer to je prosto neka tradicija, takva je situacija. E sad, osim ogrevnog drveta, poskupeo je i ugalj, poskupeo je i pelet, pa recimo sada tona uglja košta, zavisno naravno od vrste, od 10.000 do 21.300 dinara. Ugalj je poskupeo 10% i za njim je velika potražnja, međutim, kada je u pitanju ugalj i pelet, u Nišu vlada nestašica. Samo da kažem, za cenu peleta, ona je sada oko 36.000 dinara po toni, ali se očekuje i poskupljenje tog energenta. Dakle, dobavljači ne mogu da jednostavno isporuče onoliku količinu uglja i peleta kolika je potražnja u ovom momentu, a naravno, kao što kažu i ekonomski eksperti, na sve to utiče rat u Ukrajini i kriza energenata. Pogotovo kada se uzme u obzir da nije sigurno ni koliko će cena struje ostati stabilna. Raste cena nafte, struja, samim tim raste sve ostalo. Kako će to podneti konkretno ovaj grad, ja to zaista ne znam. Svi znamo u kakvoj ekonomskoj situaciji Niš, u kakvoj ekonomskoj situaciji su njegovi građani, da ono što se navodi da je prosečna plata u Srbiji pod velikim znakom pitanja. Tako da zaista ne znam kako će građani ovog grada uspeti da namire sve ovo što poskuplje, počev od namirnica pa do energenata. U ovom trenutku cena ogrevnog drveta je 6-6.500. Oko 6-6.500. Hvala ti, Vesna. Mi sada slušamo evo gospodina koji je izašao sa ponudom. Pa, ukoliko se grete na drva, evo da vidite i šta je u ponudi i naravno to neko poređenje cena u odnosu i na prethodni period, ali i na ostale gradove u Srbiji. Pa najtraženije je čvrsto gorivo, normalno kao i uvek. Drva su još uvek najjeftinja. Znači, gledano u odnosu na gaz, ovo isto pelet, šta ti znam, ova druga goriva, uvek se ljudi opredeljuju najviše na čvrsto gorivo, na drva. Pa kod nas obično, kod nas ovde jug je navikao hrast, cer i eventualno grab, dok Vojvodina, oni pretežno idu na bagrem i bukvu. Pa negde u novembru, znači, išla su tu od 5.500 do 6.000, znači sve zavisi od kvaliteta, od krupnoće drveta po kubiku. U stvari to je po prostranom metru, ne kubik, nego metar šumski. A sada isto idu tako 6 do 6.500. Kako čujem tamo po Vojvodini da je 8.000, evo danas sam čuo da je u Pirotu 8.000 kubik, a evo u Nišu je još uvek ta cena, najverovatnije zbog standarda, verovatno je i manja primanja ljudi imaju. Kupuju ljudi, neki dokupuju po metar, dva, tri, ali dosta kupuju i zbog ove situacije i onda plaše se ljudi, znači kupuju za narednu godinu. Za kraj jedna lepa anketa o tome šta je prva asocijacija kada pomenete Niš. Svi mi koji živimo ovde volimo svoj grad, ja sam apsolutno sigurna u to. I svako od nas ima neku prvu asocijaciju, neki sinonim za naš carski grad. A carski grad se doživljava nevezano od okolnosti, volite ili ne volite. Ali evo, pitali smo naše sugrađane šta im je prva asocijacija na Niš i da čujem. Šta vas prvo asocira kada pomislite na grad Niš? Na grad Niš? Moj grad. To moj grad, rođen sam ovde, živim ceo život. Mesto gde će čovek da sedne, da popije nešto i da ode sa društvom, sve je lepo. Umerena veličina, sasvim zadovoljavajući kulturni život. Nije prevelik, ima svega u suštini, samo treba birati. Pa tvrđava šta znam. U principu, jako lep. Imamo recimo forum, koji je izuzetna trgovina. Imamo kalcu, sam malo ređe radio, podzemni prolaz, da ne pričam za tvrđavu i tako dalje.
Detaljnije o današnjim događajima gledajte u narednim informativnim emisijama. Prvo izdanje Slika dana je na programu u 15:45. Mi se vidimo sutra tačno u 13. Hvala što nas gledate.